Kada kažemo da Izrael je spreman za kopnenu operaciju, da najavljuje da će srušiti Hamas i da poziva civile da napuste sever Gaze, to je onda vest broj jedan u svim svetskim medijima. Hezbollah preti prekogranična vatra, upozorenje je Izraelu. Blinken danas ponovo u Tel Avivu tražiće izlazak stranih državljana iz Gaza. U Tirani je danas samit berlinskog procesa, sad malo o nama, jedna od glavnih tema, dijalog Beograda i Prištine. Sve ove vesti komentarisat ćemo ovoga jutra sa profesor doktorom Stankom Crnobrnjom, rediteljem i profesorom Fakulteta za medije i komunikacije i Srđanom Barcem iz Centra za društvenu stabilnost. Ste, profesore. Hvala. Dobrodošli. Hvala. Dobrodošli. Hvala vam što ste u Uranku. I da krenemo od... Ja znam da vi volite da razgovaramo o Ursuli von der Leyen. Da, vrlo. Da, poručila je u Tirani da Beograd i Priština treba da se vrate za pregovarački sto. Ocenila da je sporazum iz Ohrida osnova za pomirenje kroz dijalog uz posredstvo Evropske unije. Mi ćemo reći... Kada se dešavaju velike neki globalni problemi, onda je situacija takva da se malo skreće sa nas fokus, pa bez obzira na to što je katastrofa negde drugo, mi onako se primirimo i čekamo da oluja prođe. Međutim, oluja ne prolazi. Kog nam je intenziteta oluja ovih dana? Pa sad se tu nešto, vidite, javljaju te evropske institucije, pa sad u tom njihovom horskom sistemu. Oni sad gledaju kako će sa Srbijom, kako će sa Prištinom poenti put, ko će koliko da bude kažnjen. Pazite, to je čitav taj vokabular, kako bi se rekao, kao da se radi sa odnosima sa malom decom. I to je ono što ponižava i u stvari što treba da nas otrezni. Mi stalno imamo situaciju u kojoj s jedne strane mi kao nešto treba zaslužimo, a oni treba nešto da prihvate ili da kazne ili ne kazne i tako dalje, da daju, da pomogu. To je jedan nezdrav odnos. Znači, odnos mora bude na ravnopravnosti i na razumevanju. A kako se stiče ta ravnopravnost? Ne možete da očekujete da budete vi ravnopravni u odnosima sa nekim kome ste, recimo, profesor, jel? Pa, znate kako, ona se stiče poštovanju onih najosnovnijih dogovora, povelja, pa čak i nekih pravnih normi koje je svet ustanovio još polovinom 20. veka, a sve se one nalaze u tim dokumentima jednih nacija. Znači, oni proklamuju da su sve države podjednako važne, iste i tako dalje. Neke su malo više važne, su u Savetu bezbednosti, ali u principu taj princip ravnopravnosti se krši neprestano već više decenija i s njim zajedno se krši taj pokušaj da se dođe jednom do nekoga normalnog komuniciranja i komunikacija između država, ne sa stanovišta snage, moći i ucene i pretnje, nego sa stanovišta komunikacije, saradnje i nekog zajedničnog promišljanja tema koje su suštinski, ove sve teme koje mi sad prorađujemo su suštinski generisane veštački, tako da kažem, kao što je ovaj bliskoistočni sada trenutno eksplozija, liči na još jedan proksi rat. Jer već mi decenije imamo nategnuto između Irana i Izraela. I to su bile ozbiljne varnice koje su pretile čak i nekim ozbiljnim ratovima. I evo je sad se desio. Znači, to nije nikako iznenađenje. Ali jeste moguće da se čita kao proksi rat između Amerike i Irana. Mislim, gledali se oni uzeli one tankere sa naftom i čista mira i tako dalje. Znači, to je stalna ta priča, reč koja se zove eskalacija. Druga reč, deeskalacija. Pa u stvari držim te stalno po tenziju da bi mogao bolje da te vaspitavam. A da radim sa strane neke stvari koje hoću da radim. Da, i kada se kaže da se berlinski proces, što jeste interesantno, prvi put održava van neke zemlje koja je članica Evropske unije, dakle u Tirani, ali moramo da naglasimo da je predsednik, da će biti kao domaćin zemljama i liderima Balkana i Europske unije, dakle, bit će predsjednik Francuske Emmanuel Macron, Olaf Scholz, nemački kancelar, Ursula von der Leyen, koju sam već pomenula, kao i predsjednik Evropskog saveta, Charles Michel, bit će tu i Edi Rama, albanski
premijer. Srbiju će predstaviti Ana Brnabić, naša premijerka, bit će tu i Albin Kurti. I šta očekujete? Jel očekujete neki ishod, neki pomak, a bit će Kosovo tema? Pa za sada još uvek ne. Mislim da Albin Kurti nije spreman da krene konstruktivno da se ponaša i da sve što budemo i čuli, možda mi i čujemo pozitivne tonove. A šta bi za nas bilo pozitivno? Pa pozitivni tonovi su da čujemo da će se ići ponovo u procesu osnivanja zajednice srpskih opština, jer to je rekao Escobar, da ponovim, rekao je bez Albina Kurti ili sa njim zajednice srpskih opština će se osnovati. Sećate se, to je bilo još... To je bilo pre par meseci. Još zimus je to bilo. I ništa se nije desilo. I mi možemo opet da čujemo nakon ovog sastanka neophodnost zajedničkog ulaska u Evropsku uniju. Mislim da i Sjedinjene Američke Države negde stalno šalju tu poruku kako je ceo region treba da bude povezan, zato i podržavaju Otvoreni Balkan, dok recimo eto Berlin ne podržava, zbog nekih svojih interesa, jer njima možda draže da mi ovde budemo podeljeni, ali suštinski svi nam šalju istu poruku, treba zajednički da uđemo u Evropsku uniju. I negde ako gledamo istoriju proširenja Evropske unije, samo Hrvatska i Grčka su ušle kao pojedinačne države, sve su ostalo bila grupna proširenja i negde to poruka koja je vrlo jasna, da ovaj region treba da je putem povezivanja da bi zajednički postali deo Evropske unije. Jel mislite da ima šanse da se premijerka sretne sa, odnosno da se susretne sa Albinom Kurtijem? Pa naravno da postoji šansa, ali taj susret ne bi značio ništa. Nismo videli sa Albinom Kurtijem ništa. Ali sad da definišem, da budem još precizniji. I svi osam Osmani ništa ne znači susret, jer oni imaju istu agendu i videli smo. Ona je došla na svetla pozornica, evo sad malo se pričalo o njoj, jer je Albin Kurti imao te sankcije da ide da predstavlja tu takozvanu državu Kosovo na tim međunarodnim forumima i išla je Vjosa Osmani koja je isto tako se ponašala, tražila sankcije za Srbiju, tražila... Istu retoriku imaju. Isto, identično, to podreva upravo onu argumentaciju, ono potkreplju onu argumentaciju koja govori da nije problem Albin Kurti. Jeste Albin Kurti problem jer je iracionalan kao političar, dok je recimo Edi Rama racionalan političar, vodi se nekom realnom politikom. Ali, još veći je problem što politika proterivanja Srba ima podršku preko 50% građana, odnosno birača na prostoru Kosova i Metohije, i upravo je to ključan problem. Kogod da dođe, on će ići negde na ruku svojim biračima, a oni traže proterivanje Srba. I mi smo videli, 11% Srba je od početka, da kažemo, ovog mandata Albina Kurti, ove dve godine, napustilo prostor Kosova i Metohije. To nije mali procent, 11%. I oni nisu zadovoljni sa tim. Znači, oni žele da to bude još brže protivanje Srba. A i to nije alarm, da, to i nije alarm za međunarodnu zajednicu, što je još veći problem. Možda i bude alarm sad na sastavku iza zatvorenih rata. Možda i budu upućene teške reči. Pa čak i Miroslav Lajčak rekao sada, apostrofirao da je Albin Kurti krivac za ovu situaciju koja je trenutno došla do tačke usijanja. I mi smo tada negde upozoravali da je situacija izmakla kontroli i niko se nije obazirao. A šta sad se obazire? Ne, pa ne. I dalje se ne obazire. I onda smo došli do ovog incidenta u Banjskoj. Kada su svi shvatili da je situacija u potpunosti izmakla kontroli, sada će vratno dobiti neke pomirljive tonove, tonove koji treba negde da ublaže situaciju. Srpska lista je uradila jedan vrlo važan korak, prebacila je ponovo loptu u njihovo dvorište, rekla će izaći na izbore, to je jedan važan korak, to je važno iz upravo tog međunarodno-diplomatskog smera koji je govorio, eto da mi nismo možda baš sve uradili što je do nas. Evo sad, i Srpska lista rekla izaći na izbore, a Srpska lista je izuzetno važna, s obzirom da je ona potporni zid Srbima koji žive na prostoru Kosova i Metohije, kao najjača politička opcija koja okuplja Srbe, ona predstavlja taj potporni zid koji im daje kakvu takvu organizaciju kroz koju oni mogu da pokušaju da opstanu na tom prostoru. A vidim da je to izuzetno teško kada imaju fizičke napade, kada imaju privredne napade, kada imaju pravne napade, kada imaju sve to nešto da se sublimira, to je psihološko nasilje, ono teror psihološki koji oni trpere. Ukoliko vas hapse bez uniformi, znači hapse vas u nekim duksericama sa pancirima, vi ne znate da li je to kriminalac ili nije, pa posle se ispostavi da je i među njihovim redovima, ajde, kosovskih bezbednosti snaga, puno kriminalaca, videli smo, to su bila plaćenička ubistva, mafijaška, a ne ubistva u skladu sa pravilima struke i profesije. Dobro, ali šta hoćete da kažete? Poentirajte mi na kraju. To je sve psihološko nasilje. Sve to što rade, šalje tu poruku, nije vam mogući život ovde. Idite. Idite. E, ali kad kažemo Srpska lista, onda ne možemo da, kada je reč o Srpskoj listi, se ne osvrnemo na Banjsku, na Milana Radojičića i na sve ono što se desilo. Tome sad već koliko ima? Jedno, dve ili tri nedelje, je li tako? Toliko se brzo sve dešava da se meni čini da je to bilo pre jedno mesec dana, a u stvari to nije bilo tako davno. I kada Edi Rama poručuje nećemo na samitu razgovarati o događajima u Banjskoj, šta on u stvari time radi?
a Edi Rama je vrlo bio glasan kada je reč o događajima u Banskoj i itekako imao svoj stav na tu temu. Jeste, sad smo baš čuli da je Edi Rama racionalni političar i vodi državu u stvari jedno i sad i predsedava Ujedinjenim nacijama, tako da... Što je isto vrlo važno. Što je isto vrlo važno i sad on je došao malo u svetlost reflektora i ja odavno govorim, evo i kod vas, da je pitanje Kosova faktički pitanje između Albanije države i Srbije države. Kosovo je okupirana teritorija od strane NATO-a. I ona je u stvari neprestani predmet destabilizacije Evrope i Balkana kao tema i to su beskrajni dogovori, beskrajni procesi koji se vrte u krug i suštinski proizvode jednu spiralu netrpeljivosti nasilja umjesto da idu suprotnim pravcem i da razvijaju te neke mogućnosti u realnim osnovama što je u jednom trenutku htjela ova Trumpova administracija skrene malo na to, na ekonomiju i onda se stvorio taj otvoreni Balkan koji su, kao što smo čuli, Nemci odmah probali da odseku. Čim je Rama podržao moju ideju u međunarodnoj konferenciji posle emisije kod vas, ali to je bilo, pa tajming je bio takav, o Kosovu, odmah su Nemci rekli mi to ne prihvatamo. A dobro, ali setite se, mi sad tu Trumpovu administraciju malo, pošto je došao za nas, jel, na izgled neko ko je gori po Srbe od Trumpa, i tog Trumpa držali smo mu neki od nas od Srba su mu bilborde po gradu lepili kada je pobedio. Međutim, isto tako kada je predsjednik Vučić išao u Ameriku, pa i pre odlaska u Ameriku, setite se atmosfere, govorili smo šta nam bi sa ovim Trumpom, pa nije on u stvari za nas. Američka politika se ne menja u zavisnosti od predsjednika, administracija, deep state, njihova duboka država, ne menja kurs. Kurs je nezavisno Kosovo. Pa se setite kad je predsjednik bio tamo kako je govorio. Mi smo sedeli, držali su nas ovde, pritiskali, bilo je jako teško, bilo je i neprijatno, gotovo na ivici pretnji. Je li tako? Tako je. Dakle, šta ste vi to videli u Trumpu i njegovoj administraciji što vam je prihvatljivije za Srbiju u odnosu na današnji stav Amerike prema nama i ovom regionu? Pa gledajte, Trump je svakako bio drugačiji, bar zato što bi nije bio profesionalni političar iz te klase i kaste tih američkih profesionalnih političara i samim tim što su tako proterali na ovim izborima i kako je on izgubio i na koji način je izgubio, on govori da imao neke druge ideje. Sad smo i na idejnom planu u Americi došli do toga da su ti idejni kulturni ratovi toliko oštri da su na ivici oružanih sukoba. Njega hapse, ne znam, ili obtužuju i ovo šta mu rade i tako dalje i tako dalje. Tako da on sigurno imao drugačije ideje kako se pristupi nekim problemima koji postoje već decenijama. Naprimjer, on je strahovito loše govorio o američkoj armiji i njenoj nesposobnosti da završava ratove. U stvari govorio o tome da je to jedna neprestana mašina i proizvodnje ratova i konflikta širom sveta. Tako da je on sugerisao svom predstavniku ovde da se krene na tu ekonomsku tematiku koja mi znamo, trgovina, i to uspostavljanje tih spona je uvek ziher put da se stvari smire i da stvari budu nekako ljudski postavljene, vama treba ovo, a ja ti platim. I to je Kurti upravo shvatio i onda ide sa svojim njegovim sumanutim ovim zabranama uvoza i svega toga, što opet krši mnogo tih međunarodnih dogovora koji postoje već decenijama i sad vidite nikakve reakcije tu nema, niko neće digne neki tu alarm oko toga što sad stoji kompletno ta komunikacija. Znači, to je potpuno suprotnost od onoga što je Trump pokušao da uradi sa podrškom Otvorenom Balkanu i sa inicijativom da tu ekonomija. Jeste bilo teško našima tamo, jeste tamo bilo također u State Departmentu istih onih ljudi koji su danas tamo, neokonovaca, koji nas ne mogu očima da vide i koji misle smo mi glavna smetnja za njihovu dominaciju na Balkanu. To je njihova percepcija, to što možda to nije ošte ni tačno, to je druga stvar. To je naš problem kakva je njihova percepcija nas. A ona, već decenijama, nije dobra.
I mi ne umemo u komunikaciji da se pomaknemo od tog mesta u kome smo mi sa stanovišta svake administracije koja dođe u Vašington, prvo pogleda i kaže, a Srbi su problem. Pa zato što mi se stalno borimo sa pogrešnim percepcijama i to vam je i u životu problem. Svako od nas kaže, kada oseti neku nepravdu, kaže, to je pogrešna percepcija o meni, ali proći će vreme i dokazat će se i vidjet će se. Jel tako, mi se uvek borimo na kraj... sa narativom, nije samo pa, percepcija. Dobro, i neko sa nam narativom, je kreirao taj tako. Narativ 90. godina kada mi nismo shvatili šta se dešava. Pa dobro, malo smo iz 90-ih i sami krivi bili. Pa to kažem, mi nismo shvatili u tom trenutku šta se dešava na geopolitičkom planu. A pa ste, to je bilo pre 30 godina. Ali narativ se ne može promeniti u danu. Ukoliko je on kreiran 10-15 godina, a mi očekujemo da se on sve u jednom danu promeni, neće se promeniti. Taj narativ je pripreman dug vremenski period i mi smo tada predstavljeni kao glavni krivci, mi smo predstavljeni kao remetilački faktor i mi iz tog narativa moramo da izađemo sad kontinuiranim ponašanjem, da smo mi u stvari najkooperativniji deo ovog dela sveta, da smo mi najsigurniji partner na ovom delu sveta i oni tek kad nas tako budu shvatili i percipirali, tek onda će taj narativ početi da bledi. Ja polako negde vidim signale, ako gledamo ozbiljne novine, mi vidimo kad se desio incident u Banjskoj, svi ozbiljni mediji, od The Globe, The Time, CNN, BBC, Deutsche Welle, svi su imali umerene stavove i svi su negde preneli i jednu i drugu stranu i nisu zauzimali stavove. Ali ka Srbiji. Ali neozbiljni mediji koji ne ulažu toliko vremena u research, koji ne ulažu toliko vremena da svoje informacije potvrde, oni su vezivali za neki narativ koji su znali otprilike ili za neke neproverene izvore. A šta vam je umeren stav o događajima u Banjskoj? Pa, u svetskim medijima? U svetskim medijima. U prvom stavu rekli su da je došlo do incidenta, da je predsjednik izrazio saučešće porodici poginulog kosovskog policajca, albanskog policajca, da je došlo do incidenta koji je već dugo, da kažemo, na ivici. Ono što se zaista dešavalo, da su tenzije, da je administracija Aljbina Kurtija već dosta dugo. Znači, nisu govorili Beograd je kriv. Nigde to nismo videli u ozbiljnim medijima. Znači, nije bilo kao što je uvek do sada, u prethodnom, u prošlosti, kad bi je gledali, odmah Beograd bio kriv za sve. Ali je napad okarakterisan u svim tim medijima kao teroristički? Ja u tim nisam vidio nigde naslov da kažu teroristički. Pa nema naslova, ali ima kroz tekst. Kroz tekst teroristički? Da je grupa... Da je grupa naoružanih Srba otvorila vatru, tako je da se nigde nije bilo teroristički, to kažem. U neozbiljnim je bilo, u ozbiljnim nismo imali tu kvalifikaciju, što je važno, već samim tim činom da se izbaci ta reč. Znači, kroz tekst se svašta kaže. Slažem se sa vama, ali ako se ne stavi takav naslov, ako se ne stavi ta reč, u potpunosti dobije drugačiju konotaciju i boju taj tekst. Da, i kada se uopšte priča o tom događaju, pa onda i tom... šta se piše u tim prozapadnim američkim i proevropskim medijima, onda moramo da kažemo da bez obzira na to što se naši odnosi sa Kinom poboljšavaju iz dana u dan, što mi volimo Rusiju, to se može videti iz raspoloženja, iz raznih anketa srpskog naroda, mi ne komentarišemo kako i da li uopšte se Kina bavi događajima u Banjskoj, ne komentarišemo na koji način se u Rusiji bave događajima u Banjskoj, što je isto važno, nego nam je samo važno šta pišu zapadni mediji i koji narativ oni koriste. Pa zato što odatle dobijemo napade, odatle često dobijemo te napade i odatle znamo da nam... što se tiče te teme, preti opasnost, jer albanski lobi, ili ja kažem, predstavnik albanski nacionalista, prosto Kosovo, da sad odvojimo Albance, recimo, iz Tirane, su uložili novac i mi to vidimo. Odmah se vratilo kosovske bezbednosne snage na Times Square. Znači, kada vidimo to, onda smo zato i usmerili tamo pažnju. Da li je Narodna Republika Kine naše pozivanje važno? Pa da, evo, danas ide delegacija na pojas i put. Evo sad, to je zanimljivo kad spomenuli Vašingtonski sporazum i Narodnu Republiku Kinu. Jedna od tačaka je bila upravo, sećate se, oko infrastrukture digitalne infrastrukture. Cela inicijativa, pojas i put, značajan deo ima upravo u toj digitalnoj infrastrukturi. Vašingtonski sporazum je sadržavao da mi u stvari ne možemo da koristimo njihovu tu digitalnu infrastrukturu. Ako se sećate, to je ono Game of Thrones, što se vodi između Huawei i Google. To je sve bilo pred koronu, pa se čak mislilo što je nastalo u tom trenutku. A sad zanimljivo je da povežemo i ovu temu koja je sad aktualna. Bliski istok. Bliski istok, 62 ili 3% investicija koje
su iz tog projekta Pojas i put, su bile u digitalnu infrastrukturu upravo na Bliskom istoku. Postoje tradicionalna infrastruktura, putevi, luke, što svi vidimo, ali ova digitalna infrastruktura u stvari predstavlja 5G. tu pravu borbu. Pa to sad teoretičar zavere, ali ne, suštinski, ko kontroliše protok robe, ljudi i kapitala, naravno, ali ko kontroliše protok informacija koji ide putem te digitalne infrastrukture, će u narednom periodu imati. I zato mi imamo te pritiske i od političkog zapada, jer mi se nalazimo na raskrsnici puteva i mi smo recimo kroz Kina CIEZ projekta, to je 16 plus jedna zemlja, Intermarium koji se uvezuje, mi smo tu značajan partner Kini i mi smo partner koji je uspeo da u tom procesu moderira jako lepo svoje interese i da uspemo da pravimo projekte koje su na obostranu interes. Mi moramo da budemo oprezni, to je kad pričamo o toj temi Šri Lanka, ima dosta tu primjera gde su države ulazile neoprezno, pa i Crna Gora sa tim kreditiranjem raznih projekata, pa posle nemogućnosti da se isplaćuje. Da, ali kada kažete ta IT digitalna infrastruktura, onda stvarno postoje, sad, da li su oni teoretičari zavere ili znate šta, uvek kad je nešto mimo konvencionalnog, vi ga proglasite za teoriju zavere. Danas nekada su ti ljudi proglašavani ludacima, zatvareni kao psihijatrijski bolesnici. Pitanje je šta je istina i ko istinu u stvari danas definiše. Neki ubijani. Dakle, jel vi verujete da je 5G i ta digitalna infrastruktura razlog za ratove danas? Pa ja ću opet da ponovim ono što je rekao predsjednik Putin predno 5-6-7 godina na jednoj od ovih konferencija, opet evropskih, dok su još bili relativno u miru, rekao je ko pobedi u ratu za veštačku inteligenciju, taj pobedio. A ko je pobedio? Pa još nije niko, zato što je rat u toku. I to je rat koji je vrlo oštar i vrlo intenzivan i zahteva mnogo i mudrosti. To je jedan od prvih ratova u kojima su i ovi koji vode rat u životnoj opasnosti po sami sebe. Jer ako uvedu tu taj vrlo ubrzani razvoj veštačke inteligencije koji dovodi do super hiperinteligentne mašine, do apsolutne mašine, oni ugrožavaju sami sebe. Tako da je taj rat vrlo zanimljiv za analizu kako će se izmenađovati u stvari razvoj veštačke inteligencije u korist štete drugoga u ovom ratnom kontekstu, je li tako? A sebe zaštititi. Tako da je to mislio gospodin Putin, pretpostavljam, kada je rekao da ko uspe da to izmenađuje te prednosti i mane ili opasnosti i dobrobiti veštačke inteligencije, taj će faktički da pobedi. Ovo 5G i svi ovi digitalni sistemi komunikacija, algoritama i tako dalje, oni su stvari jedna velika priprema za to suštinsko menje čovečanstvo jedno potpuno novo agregatno stanje. No, kako je to stanje? Pa mi to nismo ni primetili. Pazite, mi smo pričali o 5G, recimo, od 2018-19. godine. I onda se pričalo, sad će Kinezima da zabrane u stvari, da bi Amerikanci nisu dovoljno brzo radili na pravljanju 5G mreže. Teoretičari zavere su govorili da je korona podmetnuta Kini baš da bi se oslabila i da bi se usporio razvoj 5G mreže njihove dok ih Amerikanci ne sustignu. I takve su sve stvari mogle da se pročitaju. A onda se završava korona, kreće rat u Ukrajini i izbija tema veštačke inteligencije. 5G više niko ne pominje. 5G nije tema, to se dešava i to je prošlo. Sad idemo dalje. Sad nam je nova tema veštačka inteligencija, a 5G je potpuno okej. Ja nigde nisam videla da više nekome nije u redu, da imamo proteste protiv, ne znam, 5G mreža i tako dalje. Imali smo proteste i kada je krenula lučna rasveta. Mislim, dobro, ali ali 5G je u stvari ta digitalna infrastruktura koja omogućava svi ovi pametni uređaj ili sad nastavljamo dalje ta veštačka inteligencija. Znam, ali sećate se šta su nam objašnjavali pojedini i lekari da će da nas ozrači, da će da bude sve gore i gore. To kažem, isto su mislili kada je krenula ulična rasveta. Ali kako više ne misle, to je bilo više moje pitanje. Pa postalo je opšte prihvatljivo, već je tu oko nas i prosto to više nije tema, više nije nešto, krenuli su druge stvari, korona, pa se bavili sa tim, ali suštinski 5G mreža ili ta digitalna infrastruktura se raspoređuje i ona prikuplja sve te podatke, a dalje ide ta veštačka inteligencija koja sad plaši, jer je to sad svežija stvar. To nam je 5G 2019. Ali znate kako,
ta novo agregatno stanje planete, kad se uvede veštačka inteligencija, će dovesti do jednog pojma, odnosno jednog stanja koji su već oni imenovali, koji se zove singularity. To je jedan moment u istoriji civilizacije koji će preokrenuti civilizaciju, to je do te mere da ona više nikad ne može da bude onakaka je bila, a suštinski sledeći korak u tom preokretu je borba za opstanak ljudske rase na planeti. I sad ovo zvuči opet kao teorija zavere. Naravno da mi zvuči kao teorija zavere. Ali nije. Kako nije? Upravo zato što ako razvijete hiperinteligentnu mašinu, vi ste u problemu kao ljudska rasa. Sad postoje dve. Znam, mora neko da diriguje to mašinu. Ne. To je čitava zabluda. Recimo, možemo da uporedimo upravo sad spomenuta električna energija. Ta korenita promjena cele civilizacije može blago da se uporedi sa uvođenjem električne energije na planetu. Zahvaljujući Tesli. Pre električne energije to je bila jedna planeta. Sa električnom energijom, ona je potpuno druga planeta. Pa dobro, možemo i sa internetom, jel tako? Možemo, ali ovo je suštinska. Ovo je suštinska promjena u kojoj vi imate sada jedan vrlo važan izbor koji se sad već vrlo jako razmatra, Musk i ova ekipa, oni bi hteli da u stvari naprave hibridnog čoveka sa tom mašinom, a druga opcija je da mašina nadvlada i da ljudsku rasu pretvori u nešto što je prošlost. Setite se vi, barem jako dobro pamtite to vreme, kada se pojavljuje internet, Google, gde vi možete sve da pronađete, rasprave su bile kako će naša deca, moći će da ukucaju u internet i da pronađu sve, šta ima da uče, ne treba im više knjige, završilo se čovečanstvo, više nikad biti isto neće, svi ćemo, budemo glupi i tako dalje. Moja deca danas i te kako uče iz knjiga, i te kako čitaju. Internet im je pomoć. Nisu se promenile, iako će uvek stariji reći, vidi ove mlađe generacije, to je uvek narativ koji postoji. Apsolutno. Nije se mnogo promenilo. Zašto mislite da će ta veštačka inteligencija da nas potpuno promeni? Upravo zato što ona dovodi do situacije u kojoj vi imate mašinu koja je 1000 puta inteligentnija čoveka. To je ne može se zamisliti. Šta proizvodi takva mašina? Kakve odluke donosi? I u kom smeru vodi čovečanstvo? Pa da, ona danas ima IQ 155. Danas mi poredimo veštačku inteligenciju sa onim kako je bilo 1826. kad se pojavila fotografija. Znači, gde je sad fotografija, ali to je prvi stepen razvoja. I već se toliko uzburkalo s pravom šta ćemo, kako ćemo. Jer ovo je vruć krompir koji, šta, razvija 8 privatnih kompanija. Ne razvijaju samo vojske, nego 8 privatnih kompanija koje su u ratu, jedna sa drugom, i ratu sa ostatkom sveta da preuzmu dominaciju nad razvojem čitave te priče. A ni oni sami, kao što sam rekao, nisu sigurni. Ako stanem ovde, da će ovde da mi pukne u lice nešto što nisam predvideo. A šta o to može da bude tako opasno? Evo recite mi sad, evo, uplašili ste me i šta, od čega treba da se plaši? Gledajte, još uvijek ne mogu da prepoznam. Veštačka inteligencija kao i čovek u nekim delikatnim situacijama, ona može da donosi neopozive odluke u realnom vremenu. U realnom vremenu. Znači, to ostale neke tehnologije to ne mogu da rade tako inteligentno, hiperinteligentno kao ta nova veštačka inteligencija. Dajte mi primjer problema. Stane termoelektrana u Obrenovcu. I sad, našim inženjerima treba 7 dana da uopšte dođu do dijagnoze. Dobro. Veštačka inteligencija u milisekundi daje dijagnozu i daje rešenje kako to sad treba da ide. Pa genijalno. Pa upravo to i kaže. I sad šta? A šta je problem? Pojavi se neki pametan političar, kaže ovo ne može. Mora ovako se uradi. Dovedi odavde, stavi tamo. I to će biti konflikt. Dve potpuno različite metodologije upravljanja planetom. Dobro, pa na konfliktima se i gradi čovečanstvo. S tim što će veštačka inteligencija faktički da preuzima svaki domen koji sada
civilizacija, odnosno čovek, poseduje. I intelektualni, i ovaj fizički, onaj ga preuzima i čini čoveka u stvari beskorisnim u onom klasičnom smislu koristi. I sad je to nešto što je Namjoon Paik još 72. godine rekao. Mi ćemo raspolagati sa ogromno mnogo slobodnog vremena, mi koji preostanemo na planeti, i to će biti glavna, kako da kažem, zanimacija čoveka, jer će s pametne mašine sve ostalo da preuzme. Ovo liči na science fiction, ali je program takav, algoritmi su takvi da je to u postupku. Jeste, ali je veštačka inteligencija neće moći rešiti problem Kosova i Metohije. Tu nećemo moći da ukucamo i da dobijemo. Tako? Pa, mislim, hoću da vam kažem, mnogo je tu problema i mnogo stvari koje neće moći veštačka inteligencija da, ja razumem naš strah, mi svi se plašimo nečeg novog, pogotovo... Kad su mašine krenule u Londonu i svi ih razbijali. Prosto to je strah od nepoznatoga, sad vidimo koliko nam je lakše i sa mašinom, koliko nam lakše i s internetom, isto to je bio strah kad je pojavio se internet, deca neće učiti, pa uče deca, samo što im je sad lakše, ne mora da ode do biblioteke da bi pronašao neki rad ili da pronađe neku knjigu, može i online da to nađe, po udobnosti svog doma može brzo da dođe do nekog naučnog rada iz, recimo, Sjedinjenih Američkih Država ili iz Pekinga. Tako je. I da svoje znanje unapredi brže. I jeste da ima manjkavosti u nekim delovima koje još nismo usavršili. Pamćenje je kraće jer mnogo više informacija stiže i tako dalje. Ali sve to, mislim da ljudska rasa kao najsavršenija rasa na planeti dosta brzo apsorbuje i nastavlja dalje svoju evoluaciju. Kada smo, malo pre kad sam pokazivala naslovne strane, 7 dana raspleta, pa je to pod znakom pitanja, Samit u Tirani, Labudova pesma Otvorenog Balkana, pa je to pod znakom pitanja, 16.10. 17.10. Pojas i put, potpisivanje 3 strateška dokumenta o saradnji, od kojih jedan sporazum o slobodnoj trgovini sa Kinom. I to je jako važna stvar. Tako je. Tako da ćemo, vratit ću se na to, samo da pročitam šta je to što se dešava, ta 4 velika događaja. 21.10. Velika petorka u Beogradu, novi kosovski paket, i onda imamo sednicu Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija 23.10. rutinska sa krupnim rečima. Kada se kaže sporazum o slobodnoj trgovini sa Kinom, šta će to značiti ne samo za nas, nego šta to znači za Evropu? Pa, mi pokušavamo da budemo most između istoka i zapada. Nekada smo to i bili, kada smo bili veće države kao Jugoslavija, tada smo dobro prolazili, sada pokušavamo isto to da izmoderiramo, da napravimo jedan takav, pre svega, pravno-privredni okvir koji će dati te mogućnosti. Hoće li nam dati to zapad? Pa, za sada, zapad s Kinom sarađuje, pazite, tu nema uopšte priče. I Sjedinjene Američke Države zavise od privrede Narodne Republike Kine. Pa baš zato, šta ćemo i mi u celoj toj priči? Pa mi smo važan deo ovog regiona. Mi sebi nekad dajemo mnogo veću ulogu, a nekad sebe spuštamo mnogo više nego što treba. Mi smo centar Balkana i nalazimo se na raskrsnici puteva i kao takva smo ključna, upravo i tom putu Pojas i svilo. Znači, pazite, oko 19 bilijona je uloženo u taj projekat. 150 država, znači zaposleno, ne znam, često 20.000 ljudi u sklopu tog projekta. To su ogromne cifre, sad kad tako kažemo, to zvuči grandiozno, ali suštinski, mi tu treba nađemo mali deo koji je za naš. I tu smo uspeli u okviru ovog okvira, to je 16+, to je ove istočne evropske zemlje. Dobro, to hoću da mi plastično objasnite, dakle, to sve super zvuči, sporazum o slobodnoj trgovini sa Kinom. Šta to konkretno znači? Dajte mi konkretno, najkonkretnije. 6 milijardi, iako se ne varam, oko 150 miliona trgovinske razmene u 2022. godini. Kada bi pogledali, mislim, 2019. godine, da smo imali 2 milijarde i 250 miliona. Znači, pogledajte koji je to rast. Znači, značajan rast. A sad kad pogledamo koliko mi izvozimo u Narodnu Republiku Kinu, mi izvozimo u Narodnu Republiku Kinu 1 166 000 000, ako se ne vrame, ne držtajem baš za milion, ali prilike su mi te cifre u glavi. Znači, mnogo manje izvozimo nego što uvozimo. Imamo deficit. E sad, s druge strane, šta znači da mi možemo da plasiramo, to je ogromno tržište, i da mi možemo da plasiramo. Sećate se onih problema kada je Tadić pokušavao s Putinom da govori da izvezemo Fiat u Italiju, pa u Rusiju, pa nismo mogli. Znači, mi imamo problem kao izvoza naših proizvoda. Što? Šta je problem prosto, u tome? Ako nemate slobodnu trgovinu, kao što imamo s Evropskom unijom, šta onda plaćate? Moje da plaćamo razne poreze, carine, ili čak neke stvari ne možemo da izvezemo. Sa ovakvim jednim dokumentom koji će biti preciziran, naravno, sad u potpunosti, već je preciziran, to su stručnjaci uradili, ali ćemo mi saznati sve konkretne stvari nakon. Čega nema? Jel nema carine? Pa nemamo carinu, mi sad možemo, kao sa slobodno... Dakle, mi sa Kinom imamo odnos, ako se potpiše ovaj sporazum, kao recimo Francuska i Nemačka.
Pa da. Je li to tako treba da doživim? To je takva ideja. Pa to smo mi potpisali sa Europskom unijom. I sad, znate koliko nam se olakšalo? Evo, samo automobilska industrija. Odjedanput smo počeli da vozimo kvalitetnije kola. Zašto? Zato što smo bili oslobođeni onakvih poreza koje smo morali da plaćamo. I dalje postoji određene poreze i carine koje moramo naravno da plaćamo, ali ne onakve. Znači, postoji preciznije, tačni i kvalitetnije definisani pravni propisi koji će omogućiti da ta trgovinska razmena teče lakše. Eto, to je suština. Znači, da trgovinska razmena između privrednika u Kini i u Srbiji teče lakše, da postoje alatke pravne i privredne koje će im omogućiti da se lakše povežu i da naprave saradnju na obostranu korist. Janjić za Blic kaže da naša zemlja je do sada imala više od 50% investicija iz Kine, ali to što smo mi uzeli je samo 0,1% kineskog ulaganja u Evropi. Sada je neprijatno ići u Kinu. Vidimo i da Italija otkazuje učešće u inicijativi Pojas i puta. Evropa generalno zahlađuje odnose sa Kinom. Razlozi su i geopolitički i ekonomski, jer su aranžmani izuzetno skupi. Ne verujem da će u Peking ići Crna Gora, verovatno neće ni Rama. Očekujem u narednom periodu žestoku kampanju u Evropi protiv inicijative Pojas i put. To sam ja krenuo da kažem ono izlaganje Šrilanka, recimo dobar primjer. Njima su ono uzeli luku na jedan taj način na osnovu duga i onda ta njihova tradicionalna infrastruktura je postala zaista i u njihovom vlasništvu i nije to samo odlika kineskih investicija, pa to su i zapadne investicije radile. Netransparentnost, kada kažemo, a ja to stalno govorim da je netransparentnost u kineske investicije u određenom domenu, ali nisu ni zapadne bile mnogo transparentnije. Šta je zadatak naših političara i naše vlasti? Da ih uvedemo u naš pravni okvir i da insistiramo na poštovanju propisa. Ukoliko mi to budemo tako radili što za sada radimo, mi nemamo straha od tih investicija na taj način. Da li je sad promenjeno zbog, pa jeste prošle godine, krajem juna, kada je bio NATO summit u Madridu, prvi put je Kina stavljena kao izazov. I onda krajem septembra, početkom oktobra, kada je nacionalni dokument Sjedinjenih Američkih Država o stanju bezbednosti, nacionalni iznet, otprilike slična formulacija, Kina se stavlja prvi put kao izazov. To su smernice partnerima koje treba se prati i zato je taj narativ u Evropi, ali Evropa se nije odrekla toga i Nemačka i dalje sarađuje i pogledajte zašto Nemačka ima toliko kineskih investicija, zašto Nemačka ima takvo povezivanje, ne samo Nemačka, pa evo imali smo i u automobilskoj industriji značajne investicije kineske koje se povezuju ili ako hoćete u Švedskoj. Znači, skoro da nema prostora gde u Evropi nemaju oni značajne investicije, mi bismo trebali da se odreknemo. Ne, mi treba da prigolimo te investicije što i radimo, ali mi moramo da učimo o nekih država koje to nisu radile na najbolji način. Ja verujem i to jeste odlika međunarodnih odnosa. Nema tu prijateljstva tako. Tu imaju interesi, mi štitimo naše interese. Tako je, samo sam zato i pitala. Oni štite svoje interese, mi treba da se obezbedimo da naši interesi budu ispoštovani. Evo imamo i najnoviju vest. Egipat, Izrael i Sjedinjene Američke Države su se dogovorili o prekidu vatre u Južnoj Gazi sa početkom od 8 časova po srednjoevropskom vremenu, 9 u stvari će to biti po lokalnom, što bi trebalo da se poklopi sa ponovnim otvaranjem graničnog prelaza Rafa između Gaze i Egipta. To sve prenosi Reuters i poziva se na dva egipatska bezbednostna izvora. Izvori su rekli da će prekid vatre trajati nekoliko časova, ali nisu precizirali koliko. Oni su također rekli da su se tri strane dogovorile da prekid vatre na jugu potraje do 16 časova u sklopu jednodnevnog otvaranja granice. Upitani za potvrdu, izraelski vojnici i američka ambasada u Kairu nisu za sada dali nikakav komentar. Također ovu informaciju nisu potvrdili ni zvaničnici palestinske militantne grupe Hamas. I za to vreme iz Čikaga nam stiže vest da američki dečak palestinskog porekla je izboden na smrt u oblasti Čikaga. Njegova majka je ozbiljno povređena u incidentu povezanom sa ratom Hamasa i Izraela. To je saopštio danas Savet za američko-islamske odnose. U saopštenju se navodi da je uhapšen 71-godišnji belac, vlasnik stana u kojem je živela ova porodica, koji je šestogodišnjeg dečaka ubo 26 puta i ozbiljno povredio 32-godišnju ženu samo zato što su muslimani, a to sve prenosi Al Jazeera. Policija je navela da je čovek koji je optužen za zločin iz mržnje napao dete i njegovu majku zbog njihove vere i trenutnog konflikta na Bliskom istoku između Hamasa i Izraela. Znate šta? Kad počnemo da dobijemo ovakve vesti, onda se prestravimo s jedne strane. Zamislite da u sred Amerike neko izbode nekoga zbog vere i zbog rata koji se dešava na drugoj strani sveta, maltene.
Gledajte sad, da ne budem ciničan, u Americi se dešava 150 godina, oni su žive crnce palili i razapete na krst. I to se dešavalo sve do 60. godina. Znači, to je jedna kultura i civilizacija koja je u suštini nastala u jednom jako, jako silovitom nastupu osvajanja teritorija koje su bile nove i koje su bile takve kakve jesu. Znači, ne treba se u tako uopšte iznenađenje. To je jedna socijalna patologija koja postoji na, u američkom društvu, u američkoj kulturi već, kao što kažem, ne decenijama, nego stotinama godina. To konkretno je proizvod propagande. I to pokazuje da neki ljudi jesu podložni uticaju propagande. I mi smo imali te situacije kada su demonstrirali. Tito dolazi u New York, ovi se postave napred, oća ga ubiju u hotelu. Mislim, to je na tom nivou. Mm. Tako, to je ta propaganda koja non stop, ovo što govorim, širi mržnju jednih prema drugima. Vi ne možete više da dobijete onaj mali komad 60. godina gde se propagirala ljubav. Pazite, make love, not war. Da li ste čuli u posljednjih 20 godina da je neko to izrekao? To je prosto sramota. Ali to je nešto prirodno da se kaže. Ne, to je uništeno, sprženo na svim stranama i sad zašto? S jedne strane, to je vest, sad ćemo svi da pričamo o toj vesti koja je tragična. I mi smo stavljeni u jedan kontekst psihološki. Upravo sam ovdje pričao o tom SAI ratovima koje Amerika vodi zajedno s Britanijom još od ono, 53. godine od Iraka i od Irana. Tako da je to nije apsolutno za iznenađenje, nego je to suštinski potvrda jedne situacije koje mi trebamo jako svesni. I jednog načina ophođenja, ne samo sa drugim kulturama, nego i unutar sobstvene kulture u kojoj suštinski postoje kulturni ratovi koji su danas doveli do toga da je američka zajednica, društvo, pred ozbiljnim unutrašnjim konfliktima, gde šta? Američka vlast. A zar nije to propaganda? Jer vi danas možete na Twitteru, ili ajde, bolje TikTok kao primer, da pročitate da šetaju ulicama Njujorka i Čikaga gladni ljudi, svi ubijaju jedni druge zato što su nezadovoljni, nemiri su, Amerika je pred pucanjem. Šta je tačno? Tačno je to da u Americi ima miliona takozvanih homelessa, tačno je to da 40 miliona Amerikanaca žive mesečno na bonove kojim država daje i sad polako povlači to. I tačno je to da je Amerika posle ovog rata protiv terorizma koji je bio protiv ovog ISIS-a okrenula nacionalnu politiku na rat protiv internog terorizma. To je gospodin Biden lično rekao. I sad postoje novo formirane institucije unutar Amerike koje se brinu o teroristima Amerikancima. A za ceo svet to je bio napad na Kapitol. Jer mora postoji neka propagandna tačka u kojoj si možemo uprstiti, to su ti teroristi Amerikanci. Na američkom tlu. I sad postoji jedna borba koja mi, ja stalno govorim da mi ne poznajemo dovoljno Ameriku, da ne znamo tačno šta se tamo zbiva. To je jedna ogromna kultura, jedna ogromna civilizacija koja ima, znači, doktrinu da ona menja svet. A jeste, ali je transparentnija mnogo nego Rusija i Kina. Ma naravno, ma to što... Mislim, hoću da vam kažem, mi imamo priliku da imamo kritičko mišljenje prema njima, jer mnogo više znamo. Zato, i to je propaganda. Zato što njihova soft propaganda ulazi kod nas. Vi gledate Oppenheimer, vi gledate Barbie, gledate svaki peti ruski film koji valja i tako dalje. Vi gledate, emitujete američke serije. To je jedna, kako kažem, mašina koja funkcioniše osmišljeno prvo na tržišnom principu, drugo na propagandnom principu i treće na principu entertainmenta. I kad vi to skupite, tu formulu kad znate da napravite, pa vi ste car. I oni u tom smislu caruju, je li tako? Zato što imaju tu formulu, je li tako? I ona se počela sa predsjednikom Kennedyjem da u stvari programirano širi planetom. Programirano je on guro džezere, guro rokere, gurao tu njihovu kulturu, pop kulturu, svuda svetom i šta? Pobedio je s tom kulturom
američki sistem. I mi se sad svi nekako orijentišemo ka tome, to nekako prirodno, to kao je naši. Zato mi toliko i prenosimo te vesti u Americi, ali ne razumemo dovoljno interni mehanizam američkog društva. To nama nije jasno, zato što nam nije možda ni interesantno. Mi samo vidimo te velike crno-bele fleke. Pa dobro, mi razmišljamo o njihovoj administraciji, ona nas mnogo više zanima nego običan američki državljanin. Blinken opet danas dolazi u Izrael, traži da se iz pojasa Gaze puste strani državljani i vest koja nam stiže iz Amerike. Dakle, predsjednik Amerike Biden razmatra da otputuje u Izrael narednih dana, ali još uvek ništa nije finalizovano. To je u nedelju izjavio za AP visoki zvaničnik američke administracije. Čekajte, pobeže mi vest negde, sve u svemu. Dakle, još uvijek to nije potvrđeno. Nije potvrđeno, da, ali imao intervju juče. Juče, da. Ja mislim da je CBS bio u pitanju. Dakle, Biden je rekao da bi izraelska okupacija pojasa Gaze bila greška i dodao da palestinska militantna grupa Hamas, čiji su ekstremisti upali na jug Izraela i izvršili težak zločin na civilima, mora biti totalno uništena. Dakle, to je poruka koja je stigla. Dve značajne poruke. Ajde. Jedna jeste da Hamas mora biti u potpunosti uništen, ali da ne sme se staviti znak jednakosti, da tako prevedemo, između palestinskog naroda i Hamasa i da ne sme sada ovaj odgovor biti nesrazmeran, odnosno okupacija i velike civilne žrtve. Znači, to su dve važne poruke koje, ja mislim, da Izrael nije toliko čuo ili, a od prvog dana dobijamo iz Vašingtona i iz Amerike te poruke da Izrael sada ne sme odgovoriti nesrazmerno, ali da se Hamas mora uništiti. Jeste, znači, mora se pronaći, strane, to je jako teško u tako uskoj oblasti. S druge strane, prvo od Evrope stiže vest prošle nedelje, u toku najžešćih napada stiže vest da će nastaviti Evropska unija da podržava finansijski palestinski narod. Vrlo jasno, to je i Biden juče ponovio. I sada nam stiže vest da je palestinski predsjednik Abbas rekao u telefonskom razgovoru sa predsjednikom Venezuele Madurom da politika i akcije Hamasa ne predstavljaju palestinski narod. Dakle, prvi put imamo jasno ograđivanje palestinskog predsjednika od Hamasa. Je li to put ka kraju? Pa, to su bili jasni signali. Ka miru, mislim. To su bili, da, jasni signali. Mora se odvojiti jer Izrael sad ima strašne žrtve i niko ne može da opravda napad Hamasa, koji je civile ubio, koji je kidnapovo ljude i sad ih drži kao taoce. To su teroristički činovi. To nisu činovi ni odbrambeni, nisu ni, da kažemo, u skladu sa pravilima, da i Biden je apostrofirao da veruje čvrsto da će Izrael poštovati pravila ratovanja. Time ih je negde opomenuo, mislim da je vrlo značajan bio intervju pred ovu njihovu, da kažemo, kopnenu invaziju ili invaziju iz mora, vode i kopna, da vazduha, mora i kopna, da moraju to da izvedu na način da ne bude toliko civilnih žrtava, jer kada gledamo one snimke, mi smo prvo se osjećali sa Izraelcima, ali sad kad gledamo te snimke da i palestinski narod ili civili pate, onda prosto ta osjećanja se onda... Pa drugo, imate više od 2500, 2600 palestinskih žrtava, a 1000 koliko? Pa, 300, 400. 1300, 400, koliko je? 150 je čovjek zarobljenih, pitanja šta je sa njima, sad zavisi ko je konačan zbir sad žrtava. U ovom trenutku svako s jedne, s druge strane, ogromne civilne žrtve, što je veliki problem, jer u pravilima ratovanja u redu je da se ratuje, mislim, u redu je kada se objavi rat, postoje procedure na koji način može i da se rodi rat, ali na ovaj način, ukoliko civili stradaju, onda to nije u skladu sa pravilima ratovanja i Sjedinjene Američke Države su pokušale da vrate upravo na poštovanje pravila, iako i oni često ne poštuju pravila. Ali objasnite mi to poštovanje pravila u ratu. Pazite, evo sad mi puštamo snimke iz Gaze. To su sravnjene sa zemljom. Tako je, da. To je potpuno, kako da vam kažem, za nas, ljude koji živimo u Evropi, ovo je nestvarno da se dešava sada. I neprihvatljivo. Apsolutno neprihvatljivo. Šta znači pravilo ratovanja? Šta je pravilo kada neko kaže sravniću vas sa zemljom, pomerite se tamo u ćošak neki, jer ću ti gađati kuću? Pa, u pravilima ratovanja ne smije da se gađaju civilni objekti.
mogu se gađaju vojni objekti. A što znači ne smeju? Pa vidite da smeju. Mi vidimo da se krše, to sam pokušao da kažem. 99. godine, znači ovaj neki međunarodni poredak koji je bio najmanje loš, da nazovemo najmanje loš oblik međunarodnog udruživanja Ujedinjene nacije, funkcionisao je nakon Drugog svjetskog rata, nakon užasa Drugog svjetskog rata, gde se nije poštovalo ništa, gde su bile ogromne civilne žrtve, gde su pokušani da se istrebe rase, narodi. Oni su nam objasnili da su retroaktivno oni kroz Ujedinjene nacije to popeglali. Mislim, hoću vam kažem, oni će pravno formalno reći imamo mi za 99. ali 99. godinu, zato ono pitanje koje ste sagovorniku uputili, zašto mi ovde i nekad ne podržamo celu tu meku moć Amerike koja je najjača na svetu, živimo, oblačimo se kao oni, gledamo njihove filmove, serije, mi dalje zbog tog čina nekad imamo ovakve stavove, odnosno mišljenje prema njima. Tada je prekršeno. Nakon tog trenutka Pandorina kutija je otvorena. Bez dozvole Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija krenulo je da se sprovodi nešto što pre toga se nije radilo. Znači, mora da postoji konsenzus najjačih sila na svetu, da kažemo sila pobednice u Drugom svjetskom ratu, šta će se dešavati. I nakon toga sada, kada više nije važno, svi krše pravila, ne možemo ući, i mislim da je ovo poruka bila, da ne možemo nastaviti ovim putem, jer ponovo idemo ka jednom strašnom užasu, kao što je bio užas Drugog svjetskog rata, kada niko ne poštuje više pravila. Moraju se poštovati pravila i zato smo se udružili tada u Ujedinjenoj naciji. Da ako jedan ne poštuje pravilo, onda svi njega sankcionišemo, izolujemo ga, primoramo ga da poštuje. To je suština bila tog međunarodnog udruživanja u tom trenutku, a sada se nekako izgubilo. Jedan može da radi sve, drugi ne može da radi ništa. U takvom disbalansu negde pravde, teško je ostati. Mi svi ostajemo sada uplašeni. Ako bude ovako nesrazmeran odgovor Izraela, kao što sad vidimo, ili oni ih primoravaju, zato se otvara ova granica da mogu da odu civili, ali negde i otvara se zašto je ostalo 600 američkih državljana još uvijek u pojasu Gaze koji treba da izađu kroz taj prolaz. Ali, ukoliko bude, pa šta se dešava sa svim potencijalnim terorističkim napadima, onda smo svi mi ugroženi da teroristički napadi upravo udaraju na celokupno stanovništvo, a ne kada je rat, vi imate liniju fronta, tu se negde ratuje i ne osjećamo se svi ugroženo. A kada imate ovako stanje da svako može biti ugrožen, to stvara atmosferu haosa i straha, jer svako može biti meta. Evo i Putin se osjetio nekako zapostavljenim, mnogi će reći sada, i izjavio je danas da ako Ukrajina želi, da počne pregovore sa Rusijom, treba da poništi dekret o zabrani pregovora i da objavi spremnost na dijalog. Predsjednik Ukrajine izdao je dekret koji zabranjuje vođenje mirovnih pregovora sa nama, svima i njemu samom. Pa kako se može pregovarati ako oni to ne žele? Čak su izdali i regulatorni dokument koji zabranjuje te pregovore. To je rekao Putin u intervju u kineskoj centralnoj televiziji uoči posete Kini. Dodao je da ukrajinska strana, ako želi da započne pregovore, prvo treba da poništi taj dekret i da objave spremnost za te pregovore. On kaže, mi smo spremni, uključujući i korišćenje predloga naših kineskih prijatelja. To sve je rekao Putin, a prenose Pa to smo u početku govorili, prosto je bilo opet iracionalno od Zelenskog, koji je tada su doneli takav jedan dekret u kojem ne mogu se pregovarati s Putinom i to je protivpravno i niko to ne može da radi i kako onda možemo sesti za pregovarački stoj i kako može doći do toga. Jel Putin stvarno želi da pregovara o miru ili sad želi da kaže evo ja sam spreman, ali pogledajte sad Zelenskog šta radi. To može biti i potez diplomatski koji je dobar svakako pred ovu posetu Kini, jer ta saradnja Kine i Rusije pokušava da kaže kako su oni deo sveta koji želi mir i koji želi da u stvari samo stvari nazove pravim imenom. Jeste, a zli Amerikanci to ne žele, a u međuvremenu, dakle... To ste vi rekli, a ne. Da, pa dobro. A u međuvremenu se dešavaju ruski napadi balističkim raketama i dronovima. Pa da ih podstaknu na... Da ih podstaknu na mirovne pregovore, jel? I na poništavanje ovog dekreta koji su doneli. A samo da vas podsjetim, da vratimo malo nazad, samo da, znači, Yasser Arafat, 70. godine, je bio pakao na Bliskom istoku. I to je bio neki drugi, treći pakao u nizu. Sad je peti pakao u nizu. Znači, to je jedno mesto koje stalno proizvodi pakao u nekim relativnim ritmičkim periodima. I Yasser Arafat je uspeo da nije prvi ovaj Abbas, on je se distansirao od tih ultra radikalnih terorista palestinskih i tako dalje. Šta se desilo? U Washington su se prvi put rukovali palestinci i Izraelci pred predsjednikom Carterom. Mislim da je bio predsjednik Carter.
tada, i to je bio svetski domet i Carter dobio Nobelovu nagradu za mir. Znači, tu ima toliko tih paralelnih mašina i mehanizama koji se vrte i sad. Zamislite sad vi, recimo, Putin i Zelenski dobio nagradu za Nobelovu nagradu za mir. Kako, zašto? Vidite to da može da se desi. Jer upravo malo pre se rekli, znači, Putin je u suštini hteo od početka da pregovara, ali šta? Jer posle ono čujeno pismo u decembru Amerikancima, smo ga vratili nazad i rekli, ej, mislim, nemoj da misliš da ćemo mi da pregovaramo s tobom, ti si mali. I to je bilo ono, kao krajnje... Pokazao sad da je veliki... Ne, on je pokazao da on mora čovjek da spusti tu svoju mašinu u pogon kakav god da je. I sad god da bude, on je pustio mašinu u pogon. I verujte, on je spreman u svakom trenutku pregovara ako se iole napravi uslove za pregovaranje, a ne ovo kočoperenje. Jer pazite, Amerikanci dalje kočopere tamo, ali ubacuju stotine milijarde dolara u to što ne može da profunkcioniše. Otud ova druga sad stvar. Otud će na američkom terenu da bude u izbornoj godini pakao. Vidjet ćete. Tako da jedna drugu nekako podstiču. I pošto nisu uspeli to tamo da izvedu kako su planirali, to se oteglo, ide zima, bit će svašta. Sad se uveliko priča o kao nekim pregovorima. A vi ste imali Minsk kao pregovore, koji je bio potpuno, mislim... I vratit ćete mi se na Angelu Merkel, dobro, sve znam ja. Ne, to jeste, da... ali gledajte, stvari da. Treba, ja mislim, ja znam vaš posao, vi pratite dnevne događaje, analizirate i to je posao novinara, zaista na televiziji pogotovo, ali nemojte nikak da izmenite kontekst, jer svaka vest ima kontekst, ja to kažem svojim studentima, znači šta je proizvodnja, šta je vest? Vest je, prati 24-časovni ciklus, kao da nema istoriju. Recimo, ova vest, rekao, on hoće pregovore, kao da nema istoriju. Ima istoriju, oni se pozicioniraju da pregovaraju već 20 godina, a nikako da dođu do situacije šta, Majdan je odmah prekinuo mogućnost pregovora. Pa je onda drugi put prekinuto, pa treći put, pa osmi put, 20 put i na kraju su dočekali Amerikanci što su su i navijali. Taj tako istrebljenje, 20 miliona ovih Ukrajinaca i 2 miliona Rusa. A kako je moguće da stalno... Ovo je crvena linija. Dobro, ali stalno neko ko je agresor se poziva na nepravdu i kaže bio sam sataran u ćošak. Niko neće da napadne nikoga da ga nalupa i da kaže, znaš šta, to sam uradio zato što sam bezobrazan i bahat. Ne, ne, nije to pozivanje na samo retoričku nepravdu. I opet moramo da vidimo kontekst. Znači, to je nešto... Pa ja želim i da mi objasnite kontekst, jer mi stalno, evo, pogotovo u Srbiji, kad biste radili istraživanje, a rađeno istraživanje javnog mnjenja, mi smo na strani Rusa zbog nepravde, obećali mu u Minsku, potpisani Minski sporazum. Evo Angela Merkel kad je sišla s vlasti rekla, ne, mi nismo imali nameru da ispunimo Minske sporazume, Putina su saterivali pa rekla, da radim, pa... Jeste, i na kraju je on puko i krenuo da oslobađa ruski narod na ukrajinskoj teritoriji od ukrajinske agresije, a za to vreme sve ono što on nije nikad želao da mu se desi, a to je postavljanje NATO granica na granici sa Rusijom, mu se desilo. Tako da, hoću vam kažem, imate s jedne strane tu priču, s druge strane imate priču o Gazi, saterivani u logoru žive, 2,5 miliona ljudi na teritoriji koja je manja od Beograda ili relativno slična od Beograda žive, strašno jezivo, sve je katastrofa i tako dalje. Iranci krivi za sve, dakle, rat, napadi odavde, odande, sada ne analiziram sve. Dakle, mi stalno imamo opravdanje što su ovi neki iz Hamasa upali na teritoriju tuđe zemlje, oteli ljude, pobili civile. Jer je nepravda. Iz nepravde mi Srbi razumemo nasilnik. Eto, meni to nije jasno. Mi smo emotivan narod i mislim da nije u pitanju toliko nepravda, nego neshvatanje konteksta. Zdravite, neshvatanje konteksta. I mi se uvek nekako stavljamo u neku poziciju, mi smo pod jedan nebeski narod. Ma da, ali šta mi sve razumemo, da vam kažem, evo ja gledam, evo sad su na nekoj televiziji s nacionalnom frekvencijom
opet emisije, sad više nije tema Ukrajina, rat Rusije, da, nego sad je Izrael, Palestina, sad mi branimo Palestinu, to je gledanost nenormalna. Dakle, ljudi su sada u Srbiji na strani Palestine, mi sad se borimo. Ali to je još od Tukidove zamke i Peloponeskih ratova, kada sila koja raste želi da smeni silu koja nije. I onda mi negde se stalno poistovećujemo, jer mi smatramo da smo mi sila u ovom regionu, i jesmo, i mi se poistovećujemo onda sa... znate, ovi se naoružavaju, pripremaju i onda mi zato možemo da shvatimo to osjećanje i onda neko mora da odreaguje, prosto mora da se zaštiti. Mi se osjećamo kao Palestina verujte, u odnosu sa šta, Kosovo. Vi ste rekli ste nekoliko puta reč nepravda, ali tu postoji opet kontekstu fundamentalna nepravda, što je jedna od prvih rezolucija Ujedinjenih nacija je bila tamo se prave dve države, Palestina i Izrael. To se nikad i desilo. Jer bi vi sebe mogli da zamislite u situaciju da ne možete nikad dobiti svoju državu. Zašto? Zato što ovaj tamo komšija kaže, vidi, samo promoliš li glavu, sečem. A inače, naseljavam tvoju teritoriju. Ne priznajem te uopšte kao državu nikad. To da ti bude jasno. A ako pokušaš da se udališ sa nekom velikom silom, imam ja svog velikog brata. I on će se parkirati tu i imate zbriše se zbriše zemlje. Šta vi meni kažete, pokušajte zamislite, pa evo nema šta da zamišljam i mi to živimo. Pa upravo to sam teo da kažem. Znači, naš kontekst je skoro identičan, jel tako? I zato mi to razumemo. Ne da ne razumemo, nego prosto čovjek je emotivna životinja. Šta mi kažemo? Evo vidite kako, baš su i hrabri ovi Hamasovci, oni su tamo upali, jel? Ne, apsolutno ne tako. Mi svi možemo da prepoznamo nivo terora i nivo ludila koje se neprestano gore gajna na Bliskom istoku. Pa se neprestano. Sećate se ono da su bili ljudi bombe. Nestalo je to. Sad su dronovi, jel tako? Znači i to evolvira, ali kontekst je uvek isti. Znači velike sile su zainteresovane za Bliski istok iz poznatih razloga. Samo mi za kraj recite u jednoj rečenici. Ta veštačka inteligencija ako nas zavlada, nama će rešiti probleme ratova. Pa, u principu, da. To vidite, znači, nije mi to tako loše. Ne, pa ja nisam rekao da je loše, samo objasnio gde se sada nalaze ove razne društvene grupe koje razvijaju i šta je njihova dilema. Ja navijam za veštačku inteligenciju i gledajte, onog momenta kada veštačka inteligencija preuzme vlast, ona će da promeni ovo da je veštačka. Reći će je superiorna inteligencija. Kad preuzme vlast. Kad preuzme vlast. Hvala vam mnogo na gostovanju, hvala što ste došli. Hvala.